Nalazimo se u Đurđinu, na ogledu uljane repice. Pozdravljam vas ispred kompanije Limagrain. Ono što ćete danas videti jesu neki naši stari hibridi i neki novi hibridi i takođe najnoviji hibridi koji će tek biti u nekoj budućnosti. Što se tiče tehnologije, proizvodnja, znači proizvodna 2022-2023, bilo je ukupno 18 operacija na ovoj parceli. Od setve, eto sledeća je 19. žetva. Primjer si sabirao, koliko košta je? Nisam. Pre toga bih spomenio samo, evo tu je Krešo, da je ovaj prolaz bio 4 metra i da su ove table bile odmaknute od repice, međutim repica se toliko razgranala i toliko zatvorila da evo, na sreću, jedva možemo da tu prolazimo. Ono o čemu ćemo danas prvo pričati jeste hibrid Arhitekt. Kogod se je uljanu repicu sigurno je čuo za ovaj hibrid ili ga već ima u setvenoj strukturi. U nas je situacija tako da sejemo oko 600 hektara uljane repice, ove godine nešto više. U usavima imamo LG sorte, Absolut i Arhitekt. Izuzetno smo zadovoljni sa njima i mislim da što se tiče prinosa ove godine nećemo imati problema. Ono što je interesantno jeste da je svakako preporuka i sa Absolut. Preporuka je da može se ići u nešto kasniji rok setve, on ima izuzetan početni porast i ako se ide u ranijem roku setve, preporuka jeste da se uradi regulator rasta, dok na primer za hibrid Arhitekt u većini slučajeva čak ako se uradi rana setva nema potrebe za regulatorom rasta. Sva repica nam je Limagrain, većinom je Anistona i neke druge sorte smo takođe posejali. Hibrid Aniston, prvi sledeći od stare garde u novoj genetici, takođe otporan na viruse. Ono što je njegova karakteristika, možda je za nijansu višlji od Arhitekta, ali svakako vrlo slični hibridi, prinosni hibridi, koji u suštini trebaju da nađu mesto u svakoj setvenoj strukturi. Ovo nam je dosta značilo, da vidimo na osnovu čega će nam se buduća proizvodnja uljane repice iznasnimati. I čekamo žetvu. LG Repica, čista petica. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.